Dobrodošli ljudi, dugo me nije bilo. KPTM, JC, You Rhyme Better Than Me, number 4. Yeah, ja sam donator. Donator vokalno, ko lopatom kopa flow. Ne lovator, rolaj to, hip na pod pa dodaj to. Hop na noge odosmo, dim nas nosi ponosno. Nismo bolji, gori smo od svih što rade ovaj zone. MC je ovde konačno, to vam je trebalo davno. Jebeni lirički super G, ne slalom. Postavljamo standard, zar nije sjajno? Odavno nema nazad pa dodaj ga ovamo. Sad sam high, gazda kuvam ovo sranje kao kuva restorana. Pošaljem ga dalje, nema kampa svakom čanca. Dajem poštovanje svakom ko ume da baca. Stigni me sada smorino, bacimo baš onako da boli. Nikada gore, dole je bolje, dole su svi koji je baš volim. Rivom se kolje, pokaže morden, znaš da prošlo se sve. Mnogo ljudi palo u želji da ostvari sne, a ja se trudim inovacijom, ne imitacijom drugih. Ako znaš da čuješ, znaš šta uvek vam nudim. Ponavljam tekst, dok skroz ne poludim, popušim sve. Kad ostanem sam u kući JC. Yeah, ovo je kuća JC-a, baby.